Vidi sve je oko mene pravo ludilo. Neke stvari nisam tako baš zamišljao. Ne čekao med i mleko, a okolo je smrad. Zato uvek dobar plati, a ne plati kad. Vidim da ima gomila razočaranih, ono, to znaš kao to sa nešto to. Šetali smo, kukali smo, sve i pištali i lupkali i sad nas je neko izdao. Mislim, nama je u onom momentu bilo jasno da se na taj način ništa bitno neće promijeniti. Zato slušaj samo sebe, izaberi svoj. Redko ko ovde uopšte obraća pažnju na tekstove, ali u onoj jednoj pesmi, bezobrazno, Boli me kita, ima onaj stih u refrenu da me tamo neko cima, da me vamo neko šeta, mislim, jer tu više nije bitno ko te šeta, mislim, neko te šeta da bi posle on zaseo negde. Da budem ko marioneta i da budem ko štafeta, da me tamo neko cima, da me vamo neko šeta, boli me kita, ma boli me kita. Mi smo ušli u studio prvog dana protesta 96. koalicije od te i te. Smiksali smo ga zadnjeg dana studentske šetnje. Bili smo jednom nogom u studiju, drugom nogom na ulici, na demonstracijama, tako da smo malo više vremena provodili na demonstracijama nego u samom studiju. I ta ploča je onako prilično šizofrena. A i, boga mi, neki od nas su imali neke svoje lične probleme koji su već vodili ljude u nekom drugom pravcu i pokazivali da će se grupa uskoro raspasti. Jedna od stvari koja će meni ostati najupečatljivija, a tiče se familije, to je koncert ovde na Trgu Slobode ili Trgu Republike. Tako je. Proslava Srpske nove godine, ono 96. kad su bile one demonstracije skidanje bračnog para i ostalih budala, gde je kao u novinama sutra izašlo pred 500.000 ljudi, dobro, to je malo nafilovano, ali stvarno je u životu, nisam doživio da se popnem na binu i da ne vidim ništa osim mase ljudi. Pa je bio 750.000 ljudi. Trenutak kada smo tada izašli na binu je nešto što ne može se opiše. Ta eksplozija oduševljenja i za vreme nastupa ta razmena energije koja ide sa bine na publiku i sa publike na binu, to je nešto što mali broj ljudi može da se podiči tako nečim i na to sam baš ponosan. Why am I?